Ćao! Danas ću da vam pokažem kako spremam brz proteinski ručak kada nemam vremena da se bavim kuvanjem i da kuvam ručak od sat ili dva vremena. A gledam sam kao vepar. Večeras ću da spremam pasulj sa kranjskim kobasicama, ali gusti pasulj iz konzerve, bit će odlično već. Ubacit ćemo činiju oko 2 varjače masti. Da budu skroz sitne kockice kao što je to za riblji paprikaš. Uskoro ćemo početi puštati vodu. Ono što ja uradim kada ubacim luk, da smanjim malo vatru i nastavimo sa pustom. Sad, kada je pasulj poprimio ovu staklastu vodu, znači on još nije počeo da žuti, ali je blizu toga. Dodat ćemo, kao što smo rekli, jednu varjaču brašna. Ne treba previše puno, ovako će biti sasvim dovoljno. Znači ništa više. Uzmemo, promešamo i nastavimo da pržimo crni luk i brašno. Dolazimo do faze kada je brašno počelo da se lepi za dno i kada se ono pretvara, dobija onu žustastu boju, vreme je da ubacimo tečnost koja će da odvoji to. Znači ide prva konzerva pasulja, ide druga konzerva pasulja. Tako, ja ću da dodam malo tople vode, malo. Evo tako. Dodavat ćemo i nju još. Biber, ne u crnu, znači ovo je beli biber. Dodat ćemo aleve paprike, ali ne treba mnogo, znači ovako, hajde da kažem, pola kašike će biti u glave dovoljno za ovu količinu. Ovo nije paprika, što treba da budemo mnogo.
gotovo.